Vi znate da SPO i SNS uveliko su u mnogim koalicijama na lokalu. Izrazili smo zajednički stav o zajedničkom nastupu i na parlamentarnim izborima Srpskog pokreta obnove i SNS na listi SNS, ali o tome će se kad dođe vreme, zato izjasniti stranački organi obe partije. Da li ste razgovarali vi ili gospodin Vučić? Pa ja, to je potpuno nebitno. To je predložila realnost.